Kako će da unesem? Uzmino se koja bi. Prvore bi... Ona? Ne, nisam ga vidjela. Dobar dan, kako smo? Dobar dan. Uvijek u isti, da sam naši ili sam nikog našli? Ne, mi smo uvijek naši. Po snegu. Eto, tu mi je... Iskreno, to mi je iznenađen sam i jako... Hladno je, ajde ovo i da... Ajde, radimo, da. Pošto Topić žuri, može on prvi da zasadi drvo. Danas smo se okupili ovde kako bi naši bivši i sadašnji šampioni zasadili svoje drvo. Pa ćemo da skolimo. Mada moramo i njega da trpamo, znači, ne može da stoji u magacu. Ja sam da znači koje nismo ovdje rađe. Koje drvo će bude više od dvog? Listopadnje drvo. Koje je moje drvo? Ovo, jeli? Kako da ga podinimo? Evo, sad ćemo ja da... Evo, ja imam ćemo da se potrudimo da ga gurnemo unutra. I da ga dignemo, ne možemo sigurno, nema šanse. To ide ga prigore, ja ću tamo da... Ček, pustite. Znači niže od njegovog. Šta? Šta da? Ja kao držim drvo. Gdje je to to? Kolega, pašite da te udarim drvo. Čekaj, ne znam. To je to. Kolega, vidi. Kolega su slabašne ma... Šta mu je, sedmu nije ništa. Malo kanalo. Nemoj ono daš kao vi. Da ću neke pomogu. Da, ba se da jedu sad ovdje djeku, da ga ja dam pravac. Tu, tamo. Ja bih da vam kažem neke brojke. Može. Dragutin Topić od 1993. godine. Drži rekordski rezultat svih vremena. Prvi veliki međunarodni uspjeh je ostvario, dok mu je najveći uspjeh u karijeri, zlato na prvenstvu Evrope za seniore, koje je održano 1910. godine u Splitu. Koliko je? Ajmo. Ajde, pođe. Hvala. Može ga nam pogledati. Da nama može povjeda. Sad ćemo kući. Tatjana Mirković je državna rekorderka u bacanju koplja. Je najveći uspjeh u karijeri ostvarila na evropskom prvenstvu u Cirihu, kada je 64-21 metara. Ne bolite. Tak. Da se primi dobro. Sada onda ga zalivaju da poće. Evo, treba još. Može. Pa eto, drago mi je što sam našao svoje mjesto u drvaru do sportskih velikana i atletskih velikana. Tako da, što se tiče, stvarno ove atletske sezone bila je fantastična. Ceo tim je imao uspjeha. Naravno, sve to je zaokruženo na najlepši mogući način. Ivana Španović sa medaljama koje je osvojila. Tako da, eto, sa velikim ambicijama idemo u sljedeću godinu. Organizacija prvenstva Evrope je u toku, već od 3. do 5. marta ćemo imati priliku da navijamo za naše asove, a pre toga na mitingu Serbian Open, čiji sam ja direktor, 18. februara ćemo također imati jednu uvertiru za prvenstvo Evrope, gde će opet naši najbolji asovi nastupiti, sa naravno pojačanjima iz inostranstva i nadam se ćemo imati tu priliku da uživamo možda i najboljim nacionalnim ostvarenjima, nacionalnim rekordima. Vidjet ćemo kako budu naši sportisti raspoloženi, po najavama svi su onako orni kadri za takmičenje. Pa verujte mi, znate kako sad ovako, sad kad ovo vidite ovako, ova tri drveta, sad to znam da delo je dosta neozbiljno trenutno, ali sigurno će i meni biti velika, još veća čas za 20-30 godina kad budem ovako pomalo oronuo starčić i da i dalje, znate kako, ja sam tek nedavno prestao se bavim sportom i dalje ne gledam sebe tim nekim očima da sam ja sad tu nešto mnogo veliko uradio, ali nadam se da će ovaj devil stvarno da bude onako dosta veliki, jer imamo mi čime se podičimo u nekoj prošlosti, a sigurno će imati čime se dičimo i u budućnosti, tako da, eto, Bože moj, drago mi da budem deo te priče, jer, eto, sad neki kažu sam zaslužio, ja se nadam da jesam. Drago mi je što sam i ja u tom drvoredu i što sam ostvarila
taj privileg da, da se nađe moje drvo u tome i nadam se da će taj drvore da se proširi mnogo, mnogo više. U 2016. za mene nije izgledalo sve tako sjajno. Ja sam počela posle porođaja 3 mjeseca već odmah da treniram. Otišli smo na pripreme u Južnu Afriku, nakon toga smo se vratili i na treningu smo imali onako na bacanju problem gdje sam momentalno završila u bolnici na operaciji i bilo je vrlo ozbiljno. Posle toga su mi rekli da bi trebala se primiriti, međutim volja je bila mnogo jača od toga što su lekari govorili. I onako sam malo ishitreno krenula da treniram posle 2 nedelje već ponovo nazad. Međutim, bolovi su mi se ponovo javili i rekli su mi da momentalno prestanem sa treningom. I opet sam morala da idem na operaciju, posle toga još jednu. Srećom je konačno utvrđeno šta je bio problem svega i rešeno je sada i dali su mi zeleno svetlo. Već par mjeseci treniram punom snagom, vraćam se polako. Ciljevi za 2017. godinu su da se vratim na daljine preko 60 metara, da se ustalim tako da mogu da očekujem neki onako malo jači i veći povratak već na Evropskom prvenstvu 2018. Mada nikad se ne zna, ako budem zdrava i sve bude teklo po planu, što se nadam da hoće, mislim, čuda su moguća i već u 2017. Može. Ajde, nadamo se, neka bude tako. Da kucnemo u drvo. Da.